the mechanism for international mehanizam za međunarodne krivične sudove za bivšu i Ruandu sada zaseda. Izvolite se. Good afternoon, Your Honor. Dobar dan, časni sude. Ovo je predmet MIKT 1596, tužilac protiv Jovice Stanišića i Franka Simatovića. Thanks. I am Burton Hall, the presiding... Predstavljajući sudija, ja sam Burton Hall, predsedavajući sudija u ovom predmetu i ja sam takođe predpretresni sudija. Molim da se strane predstave. Tužilac, dobar dan, časni sude. Ja sam Matijas Markunsen i danas sam ovde sa Grace Harbour i sa našim referentom za predmet Ianom Reedom. Predstavajući sudija, zahvaljujem. Odbrana, dobar dan, časni sude. Ja sam Wayne Jordash. Ja sam ovde sa svojim ko-zastupnikom, on se zove Scott Martin i mi zastupamo gospodina Stanišića. Predstavljajući sudija, izvolite, a izvinjavam se. Predstavljam odbranu gospodina Stanišića i danas je sa mnom član tima Melanie Vraneš. Vraneš, pardon. Thank you. May I first... Predstavljajući sudija, prvo želim da pitam da li optuženi mogu da čuju ono što se govori na jeziku koji razumeju. That's confirmed for Mr. Stanišić. Odbrana. Potvrđujem za gospodina Stanišića. Thank you. Now this is the initial appearance. Ovo je prvo pojavljivanje pred sudom za optuženog gospodina Jovicu Stanišića. Thank you. Yes. Greška je u mikrofonu kod optuženog, ja potvrđujem za optuženog Simatovića. Thank you very much. Predstavljajući sudija, zahvaljujem. Danas je prvo pojavljivanje pred sudom za gospodinu Jovicu Stanišića i gospodina Franka Simatovića nakon prebacivanja u pritvorsku jedinicu Ujedinjenih nacija u Hagu 15. decembra 2015. Rasprava se odvija u skladu sa pravilom 64 pravilnika o postupku i dokazima mehanizma. Pre nego što se završi rasprava, strane će imati priliku da pokrenu bilo koja pitanja koja eventualno budu imali. Žalbeno veće Međunarodnog krivičnog suda za bivšu Jugoslaviju donelo je svoju presudu u predmetu Stanišić i Simatović 9. decembra 2015. i javno izreklo presudu 15. decembra 2015. Međunarodni krivični sud ukinuo je, žalbeno veće tog suda ukinulo je presudu za gospodina Stanišića i Simatovića i donelo ukinulo je oslobađajuće presude za pomaganje i podržavanje činjenje putem njihovog učešća u udruženom zločinačkom poduhvatu, zatim ubistvom kao kršenjem zakona i običaja ratovanja i ubistva, deportacije i nečovečna postupanja kao i prisilno premeštanje i progon kao zločine protiv čovečnosti. Žalbeno veće je naložilo da se ponovo
ponovi suđenje gospodinu Stanišiću i gospodinu Simatoviću po svim tačkama optužnice u skladu sa članovima 1.2, 12.1 statuta mehanizma i članom 1.4 prelaznih odredbi koje idu uz taj statut. Suđenje će se odvijati pred sudskim većem mehanizma. Pre nego što nastavimo, želim da obavestim optužene da imate pravo na ćutanje tokom ovog postupka i to se neće smatrati da je na vašu štetu. Dalje, članovi 18 i 19 statuta mehanizma garantuju optuženima određeni broj prava. Ja ću sada zamoliti sekretara da pročita ta dva člana iz statuta. Rule 40. Rights. Article 18. Član 18. Istraga i priprema optužnice. Tužilac. Rules of procedure and evidence, with full respect of the rights of the accused and due regard for the protection of victims and witnesses. A person against whom an indictment has been confirmed shall... Sudija ili veće koje vodi suđenje će obezbediti da se suđenje odvija na pravičan i ekspeditivan način i da se postupak vodi u skladu sa pravilima o postupku i dokazima uz puno poštovanje prava optuženog i uz dužno poštovanje za zaštitu žrtava i svedoka. Osoba protiv koje je pokrenuta optužnica i potvrđena će u skladu sa nalogom o hapšenju mehanizma biti dovedena u pritvor, odmah obaveštena optužbama protiv nje ili njega i prebačena u mehanizam. Sudija ili sudsko veće koje odredi predsednik će pročitati optužnicu, uveriti se da se u potpunosti poštuju prava optuženog, potvrditi da optuženi razume optužnicu i zatražiti od optuženog da se izjasni o krivici. Prilikom rešavanja po optužbama protiv optuženoga, on ima pravo na pravično javno suđenje uz ograde predviđene članom 22 statuta. Optuženi se smatra nevinim dok mu se ne dokaže krivica u skladu s odredbama ovog statuta. Prilikom rešavanja po svim optužbama na osnovu ovog statuta, optuženom se uz puno poštovanje načela ravnopravnosti garantuju sledeća minimalna prava. A. Da bude pravovremeno i detaljno obavešten na jeziku koji razume o prirodi i razlozima optužbi protiv njega. B. Da ima odgovarajuće vreme i uslove za pripremu odbrane i komunikaciju s pravnim zastupnikom po vlastitom izboru. C. Da mu se sudi bez nepotrebnog odgađanja. D. Da mu se sudi u njegovom prisustvu i da se brani lično ili putem pravnog zastupnika po vlastitom izboru, da se ako nema pravnog zastupnika obavesti u tom pravcu, te da mu se o tom pravu, te da mu se kad god to zahtevaju interesi, da se dodeli pravni zastupnik, a da on pritom ne snosi troškove odbrane ako za to nema dovoljno sredstava. Da ispita svedoke koji ga terete ili da se oni ispitaju u njegovo ime, kao i da se svedoci odbrane dovedu i ispitaju pod istim uslovima kao i svedoci koji ga terete. Da ima besplatnu pomoć prevodioca ako ne razume ili ne govori jezik koji se koristi na Međunarodnom sudu. Da ne bude primoran da svedoči protiv sebe ni da prizna krivicu. Predstavljajući sudija, zahvaljujem sekretaru. Mogu li da pitam
zastupnike odbrane za svakog od optuženih, da li je svaki od optuženih dobio primerak optužnice od 10. jula 2008. na jeziku koji razumeju i da me obavestite da li su razumeli sadržaj. Odbrana, ja mogu u ime gospodina Stanišića da kažem da on jako dobro zna sadržaj optužnice. Predsedavajući, sudija, zahvaljujem. Takođe to isto mogu da potvrdim i u ime optuženog gospodina Franka Simatovića. Thank you. Now, in accord... Zahvaljujem. U skladu sa pravilom 64, optuženi imaju pravo da im se danas u sudnici u potpunosti pročita optužnica. Tako da bih sada hteo da pitam optužene, koji ponovo mogu da odgovore preko svojih pravnih zastupnika, da li žele da im se pročita optužnica ili se odriču tog prava. Odbrana gospodina Stanišića. Moj klijent se odriče tog prava. Odriče prava da mu se pročita optužnica. Thank you. At the original trial. Na prvobitnom suđenju napominjem da se na prvom pojavljivanju svaki od optuženih izjasnio da nije kriv u odnosu na sve tačke optužnice. Tako da ja danas želim da pitam optužene da li oni žele da ostanu pri svom originalnom izjašnjavanju o krivici ili žele ponovo da se izjasne o krivici. Odbrana, gospodin Stanišić ostaje pri svom prvom izjašnjavanju o krivici, a to jest da nije kriv po svakoj tački optužnice. Gospodin Simatović ostaje kod svog prvog izjašnjenja da nije kriv niti po jednoj tački optužnice. Thank you. Zahvaljujem. That in accordance with rule. U skladu sa pravilom 64b pravilnika odredit će se datum za početak suđenja. Kada za to dođe vreme, priprema za suđenje će se odvijati u skladu sa pravilima 69 i 70 pravilnika. Pre nego što upitam strane da li žele da pokrene bilo koja pitanja, veće je dobilo zahtev za privremeno puštanje na slobodu koje je podneo svaki od optuženih. Ja želim da tužilaštvo podnese svoj odgovor najkasnije do utorka sledeće nedelje. Da li tužilaštvo želi da pokrene bilo kakvo pitanje danas? Tužilac. Ne, časni sude. Predstavljajući sudija, zahvaljujem. Odbrana. Časni sude, ako mogu samo da se vratim na pitanje privremenog puštanja na slobodu. Mi smo razgovarali sa tužilaštvom o našem zahtevu i koliko sam shvatio, oni nisu a priori protiv tog zahteva, no nešto što ih brine, a to je bilo pitanje i u prvom suđenju, je zdravstveno stanje optuženih. Vi možda, časni sude, ne znate, ali za vreme ranijeg. Predstavljajući sudija, da li je potrebno da pređemo na privatnu sednicu? Odbrana, ne mislim da se bavim detaljima, no želim da kažem da je prethodno veće
jako pomno pratilo zdravstveno stanje optuženih i pokrenulo postupak na osnovu koga je zdravstveno stanje gospodina Stanišića praćeno. Isto tako su pratili njegovo zdravstveno stanje dok se nalazio privremeno na slobodi. I danas je tužilaštvo reklo da oni nisu protiv puštanja na slobodu, ali jesu za nekakav mehanizam za praćenje zdravstvenog stanja u slučaju da se zahtev odobri. Dakle, mislim da bi možda prema tužilaštvu neko iz od medicinskog osoblja iz pritvorske jedinice mogao da potvrdi da je gospodin Stanišić sposoban da se vrati kući i da doputuje kad god je potrebno da se ponovo vrati na sud. Ja ovo pitanje pokrećem sada zato što bih zamolio sudiju možda da izda takav nalog tako da se u pritvorskoj jedinici može obaviti taj pregled pre utorka i da vi također budete potpuno obavešteni o svim detaljima, uključujući i izveštaje o zdravstvenom stanju iz pritvorske jedinice, tako da bi vi mogli da donesete jednu ekspeditivnu odluku i da se blagovremeno gospodin Stanišić može vratiti kući, tako da bude sa svojom porodicom za vreme Božića. Ja se nadam da shvatate da je to nešto što gospodin Stanišić želi najviše. Pozivam časni sud, ako ne sada, ali pre utorka da izda nalog da se nabavi izveštaj o zdravstvenom stanju gospodina Stanišića u pritvorskoj jedinici kako bi se potvrdilo sve ovo što sam ja sada rekao. Tužilac, časni sude, moje prvo pitanje bi bilo da li bi veće radije primalo pismene podneske od nas ili želite da mi danas iznesemo svoje argumente? Predstavljajući sudija, mislite na ovo pitanje ili uopšte o pitanju privremenog puštanja na slobodu? Tužilac, pa ja mogu da navedem moj stav o privremenom puštanju na slobodu. Ja mogu to da uradim sada, no prepuštam vama da odlučite da li želite pismene podneske. Mi možemo to da podnesemo u roku koji ste vi odredili, čak možda i do ponedeljka. Želimo samo da znamo šta veću više odgovara. Slažem se sa mojim kolegom da bi, što se nas tiče, bilo od pomoći da se obavi lekarski pregled i mogu da navedem malo detaljnije razloge za to ako smatrate da bi to bilo korisno. Mi možemo to uraditi odmah, ali možemo i naše argumente izneti napismeno. Odbrana, izvinjavam se, časni sude, što upadam, ali želim samo da skrenem pažnju na hitnost pitanja. Mislim da bi bilo korisno da i tužilac kaže nešto o tome da je potrebno obaviti lekarski pregled. Nema potrebe čekati na to do utorka. Možda lekar može da obavi taj pregled i u ponedeljak. Mislim da nema potrebe da se odugovlači čitav postupak pre nego što se donese odluka. Predstavit ću, ja molim samo trenutak. In terms of the application, što se tiče zahteva koji je gospodin Đordaš izneo da se napravi izveštaj o
zdravstvenom stanju optuženog, mi shodno tome izdajemo takav nalog. I što se tiče administrativnog posla, to će biti obavljeno. A što se tiče pitanja gospodina Markusena o tome da li bismo radije primali pismeno podneske, pošto će u sudskom veću mehanizma biti sudije koje se trenutno svi ne nalaze na istom mestu, ja mislim da bi bilo jednostavnije da onda podnesete pismenim putem svoje podneske i onda bi veće moglo lakše da ih razmotri. Odbrana. Zahvaljujem na odluci. Predstavnik sudija, da li ima još nekih pitanja? Odbrana, imam malo jedno pitanje još. Jednostavno bih hteo da zatražim nešto što je možda očigledno. Nalazimo se u jednoj novoj situaciji za sve nas. Mi nismo očekivali da ćemo uopšte biti u ovoj situaciji. I govorim u ime gospodina Stanišića. Malo nas brine način na koji će se stvari odvijati od sada na dalje. Mislim na raspored suđenja, kada se predviđa početak suđenja. Kao što sam rekao, niko od nas nije očekivao da ćemo se naći u ovakvoj situaciji. Prošlo je 2,5 godine od završetka prvog suđenja. Mi smo svi nastavili sa svojim životima, a ne govorim samo o optuženima ovde. I što se tiče odbrane, takođe nas vrlo zanima planirani raspored i kada će početi krivični postupak. Ne želim da vas zadržavam duže nego što je potrebno, ali samo želim da zamolim da nam se omogući da i mi učestvujemo možda u većoj meri nego što je to uobičajeno u određivanju rasporeda i toka suđenja. Ovo je sada drugačija situacija. Kada sam počeo ovo suđenje 2004. ja sam doneo jednu aktivnu odluku o rasporedu suđenja. I pristali smo naravno svi da budemo učesnici tog procesa. A sada želim da uđe u zapisnik to da se nadam da ćemo i mi biti konsultovani i da ćemo moći da učestvujemo u procesu donošenja odluke o tome kada će početi suđenje, tako da možemo naravno da udovoljimo i optuženima, ali naravno moramo uzeti u obzir i naše obaveze. I ja se zahvaljujem što ste mi omogućili da ovo kažem. Časni sude, da ja ne oduzimam vaše vreme, odbrana Simatović je u istoj poziciji kao i odbrana Stanišić i ja u potpunosti podržavam sve što je rekao moj uvaženi kolega Đordaš i za zapisnik da i odbrana Simatović podržava ovaj zahtev i želi da aktivno učestvuje u daljem utvrđivanju termina oko početka suđenja. Yes, the concern... Naravno, mi cenimo to što ste rekli i jedino što ja mogu sada da kažem na to je da je ovo što ste rekli sada ušlo u zapisnik i primili smo to k znanju. Vi znate da se ovo prvo pojavljivanje održava svega 3 dana nakon što je žalbeno veće naložilo da se ponovi suđenje. Tako da, kao što vidite, mi radimo dosta brzo i vidjet ćemo kako će se stvari razvijati u sljedećih nekoliko nedelja. Ja namjerno govorim o nedeljama, a ne o mesecima, ako vam to daje neku nadu. I
Ako nema nikakvih drugih pitanja, odbrana, ja se izvinjavam što se ponovo javljam za reč. Donekle sam ja mislio u stvari na nešto sasvim suprotno. Ne želim da budem previše konkretan, ali možda bi bilo pametno ipak da to uradim. Mi se nadamo da ćemo imati duži pretresni period nego što ste vi nagovestili. Mi imamo obaveze porodične, poslovne i nadamo se da ako je moguće da ipak i dalje nastavimo da zastupamo klijente na ovom suđenju. No, ako raspored ne uklapa u naše prethodne obaveze, a i ja i moj kolega imamo obaveze u raznim zemljama i u odnosu na druge vlade, tako da iako smo se obavezali da stojimo na raspolaganju našim klijentima, također imamo i određeni broj drugih klijenata, tako da bi hteli svima da budemo na raspolaganju. I to je u stvari ono što nas brine. Što se nas tiče, uvek je naravno bolje da ako se ponavlja suđenje, klijenta zastupaju isti branitelji, ali kao što sam rekao, mi imamo i druge obaveze koje se sada kose sa ovim rasporedom. Ja se nadam da ću imati priliku da vam kažem tačno o čemu se radi i na koji način možemo da rešimo to kako bi se postupak suđenja odvijao na pravedan i fair način. Nadam se da sam objasnio moj stav. Predstavljajući sudija, pa nadam se da vas nisam previše uplašio kada sam govorio o nedeljama, a ne mesecima. Ja sam jednostavno mislio da taj predpretresni postupak koji uključuje različite administrativne i druge aspekte počinje odma, ali strane će biti obaveštene o tome kako se taj postupak odvija. Ovo je novo suđenje, tako da mi počinjemo sa predpretresnim postupkom. Da ponovim ono što sam već rekao, ovo što ste rekli je primljeno k znanju i vidjet ćemo šta će se desiti. Odbrana, zahvaljujem časni sude. Mislim da sada mogu malo lakše da spavam posle ovih vaših reči. Da vam ja uzmem minut dva vremena, samo da dodam ovo što je rekao uvaženi kolega Đordaš. Nekada se čini da je lakše kada ste već bili u jednom postupku. Međutim, nakon 2,5 godine pauze, mislim da je još teže ući ponovo u postupak sa dokazima koje smo prošli, jer je opasno misliti da to negde imamo deponovano u sećanju. Dakle, posle 2,5 godine sve mora da se radi iz početka potpuno, potpuno, čak i više nego da se sa time srećemo prvi put. To je jedno. I druga stvar jako bitna, u međuvremenu od donošenja prvostepene presude, ovde su bila dva predmeta koja su po lokalitetu povezana možda, po lokalitetu samo sa ovim predmetom, gde je prošlo puno novih dokaza i puno svedoka što će tražiti dodatno značajno vreme da se upoznamo sa dokazima i svedočenjima i transkriptima iz ta dva velika predmeta, a posebno što nas čeka ponovo komponovanje tima sa sve pravnim savjetnicima i tražiteljima. I evo, ja sam samo hteo da dopunim ono što je uvaženi kolega Đordaš rekao, čisto da stoji, da to u zapisniku stoji. Hvala vam najlepše, izvinjavam se na vremenu koje sam uzeo. Thank you. Zahvaljujem. Da li još neko ima nešto da kaže?
tužilac. Časni sude, vi gledate mene. Tužilaštvo naravno je spremno da počne i želimo da se suđenje odvija što ekspeditivnije. Naravno, mi smo sada prešli u nadležnost Mikta, iako među nama ima već poznatih lica, ali donekle i mi imamo slične probleme kao i odbrana kada je u pitanju sastavljanje tima za suđenje, ali mislim da to neće mnogo da odloži suđenje što se nas tiče i mi ćemo se naravno potruditi da budemo spremni kada bude odlučeno da treba početi. Naravno, treba nam malo vremena da skupimo sve što je potrebno od dokumentacije. Predstavit ću sudija. Pre nego što se prekine rasprava, želim da poželim svima sretan praznik i sve najbolje u novoj godini. I ovim se rasprava prekida. Molim, ustanite.